Ana, žuri, treba da razgovaramo. Nemam puno vremena, Ana. Neću. Sve je propalo. Nazvaću Milančeta i reći ću mu da ne dolazi. Jo, Ana, daj, molim te. Pa ti znaš da sam ja rebo za gospođu Angelinu. Uzet ćemo ključ pre nego što se opozicija ponovo podsjeti. Mislim, uzet ćemo ključ pre nego što si rekao keks. Jao, Ana, dobro da si se sretila. A, ovako je bolje. Milice, šta sad ne valja? Malo pre sam lagala, neka mi je opozicija oprosti, ali morala sam tako. Sad iskreno kažem, izgledaš divno. A šta nam to vredi kad ne možemo da izađemo napolje? Vidiš da je ova postavila požar. Šta ćemo da radimo? Gospođo, dajte ključ, mi idemo napolje. Ne mogu, obećala sam Katarini. Jo, hajde, ja sam probala i sam. Gospođo, neka kocka odluči. Ne mogu, nije da neću, ne mogu. Jao, gospođo, to je fair play. Pošteno kao što kaže ona, evo vidite. Ako ja vas pobedim u tapkanju, ključ od strane ide nama. Čekajte, ali ako vi pobedite, moje omiljene sličice ostaju kod vas. Pritom da ne pominjem emotivnu dimenziju i još što je istorijski značaj moje kolekcije. Ma ne mogu, obećala sam tvojoj majici. Jao, gospođo, molim. Dobro, ajde da igramo, pa šta bude nek bude. Gospođo, niste pogrešili. Tri. Tvoja 5. 4. 6. Ja ovo ne mogu da gledam. Ajde, još jednom, ajde. 4. 6. Uzimam i ovu. Koliko imam? Gospođo, daću vam Tita za Tadića, stavite Nikolić i Čedu, je li može? Ne može. Jo, što ste takvi, i to objektivno vredi za njih trojicu. A moram da ti priznam da ja njega nikad nisam mala. Nekako je bio nepristupačan. Šta sam doživjela, brava Radobranja. Milice, igra je završena. Kao što vidiš, tvoje su šanse ravne 0. Dobro, izgubila sam. Možemo makar da se menjamo za preostale sličice. Dam vam Đilasa za Krkobabića. To može. Nego jedna Milica, šta će tebi Mrkonjić? Na televiziji kažu da on već odavno... Mislite da je puko? Mrkonjić puko? Pa nema šanse. Pa ne mislim, ja mislim... Šta je bilo, jel idemo? A da ti meni pokažeš koštunicu? Može, ali za ključ od stane. Pa to je mnogo. Ne vredi, ali valjda baš toliko. Bliska istorija će pokazati. Ipak ne. A šta ako bliska istorija bude pokazala da ste budala? Rizikovat ću. Obožavam hazard. Idem da vam spremim večeru. Odlično, gospođo, baš smo gladne, da. Ja nisam. Šta ćemo da radimo? Slušaj, Ana, ovo je već opravdana metoda. Prvo je psihički izmorim dok igramo tapke. Onda je bacimo dilemu oko menjaže, onda je dam lufta kao sprema večer koju razmišlja. I na kraju, kada dođe do podmićivanja, ona već uveliko hrči. Milice, dam ti Draškovića za Krkobabića. Ne može. Što si kako? Pa može, ali za ključ od stana. To ne mogu, rekla sam ti da ne mogu. Onda ništa. Jedino da vam dam Mihajla Markovića. Ma ne mogu. A kog Mihajla Markovića? Oba. Ipak ne. Onda ništa. Bravo, Milice, kako si pokvarena. Slušaj, jedini problem u svemu ovoga što psihološki rad mora malo da potraje. Ova tranzicija je istinirala postale filozofa. Imam ideju. Znaš gde je rezervni ključ? Pa, ne znam, mogu da ga pronaći. Odlično, ti ga pronaći. Gospođo, što ste vi meni veoma simpatični, ja sam odlučila da vas obradujem. Hoću vam da čitate mamina stara pisma. Čitala sam. Knjigu budžeta. I to. Mamine sastave iz gimnazije. I to. Sve! I ono je Zeki i Macu Tungu. 3 puta. Onda, stvarno ne znam. Obradujem. Ne znam. Zapisnik sa razvojne parnice. Cenzurisana verzija. Zabranjeno za mlađe od 18 godina. Naravno, to je mene više interesovalo kao pravni fenomen.
vas će interesovati kao beletristika. No, može. Dobro, jeste završili, mislim, moram to da vam uzmem. Sada ćemo malo da gledamo jedan specijalan spot. Daću vam ove interaktivno efektivne 3D naočari koji daju iluziju stvarnog prostora. A neće da boli? Naravno da neće, kako može da boli. Dobro.